Drastično više proizvodimo i što me radi ono što sam rekao da sve završava odmah iz fabrike i ide prema kupcima. Nemamo robe, ne pravimo znači za skladišta, za lagere. Ja mislim puta tri, puta četiri su proizvodne cifre. Znači sad proizvodimo, opet moram da napomenem, robu visokog kvaliteta. Ušli smo u srednji viši nivo kvaliteta naših proizvoda. Tako smo se pozicionirali na tržištu i sad smo, da kažem, na neki 6,5, 7 do 8 hiljada pari u toku dana, zavisi od proizvodnje. To su rekordi neke, tako je bilo, tako? Apsolutni rekordi, bilo je 1,5, 2. To sam da želeo da napravimo upoređenje. I to mnogo, proizvodnje za Tiger brand koja nije tako složena. Poznato je u ekonomiji pojedinici proizvoda, pojedinici vremena, koliko se proizvode, vi ste tu odskočili, a samim tim pretpostavljam da je i ta zarada i sve ukupno ono što može, rekli ste da sada pozitivno poslujete, da se ponešto smanjuje ova težina koja vam stoji na leđima odavno. Apsolutno nemamo sad aktuelna dugovanja, sve izmirujemo obaveze. Na to mislim. Električna energija, energenti, sirovine plaćamo na vreme. Tako da, eto, zavrteo se jedan pozitivan krug gde vidim samo neke pozitivne stvari u budućnosti. Ono što je bila prekretnica, bili su ti neki novi razvojni modeli za naše velike kupce. Da. Tad se stvara neko novo tržište, pokušavamo da napravimo i nove modele Tiger brenda koje je dominantan brend na Balkanu, tako da ćemo i tu imati još jedan novi ciklus gde će naš proizvod dobiti neku novu vrednost. Kada imate nov proizvod, možete formirati novu vrednost, jer je i sam kvalitet proizvoda na nekom drugom nivou.